Pozdrav svima, dobrodošli u još jednu epizodu Republika Srpska gameplaya. Danas ćemo malo, kao što vidite, igrati Hunger Games. I to na nekom srpskom serveru, što nema igrača uopšte. Izvinite zbog ovog, ali ja više sila što nema igrača, ja nisam kriv za to. Su oni bre krivi. Ovdje znam, ovu sam mapu igrao i ranije, tako da otprilike znam gdje se nalaze kovčezi. Evo ga, dve gvozdene majice. Dođi sad, momak. Hajde dođi. Hajde dođi. Sad ću ga prebiti. Ojoj, jes. Sad zgotovo. Jesam rekao da je gotov. On će se sa mnom igrat Minecrafta. Balavac jedan. Ja sam vidim šta imam da obučem. Da smo fino obučeni. Sad ćemo zlatni mač, mada nema to nikakve veze koji mač koristimo. I kameni i zlatni su jednaki. Ali eto, izgleda malo ozbiljnije sa zlatim. Aha, evo ga lik. Nema ništa jadnik. Samo ćemo ga praviti, možda ima neku hranu. Spunđi. Kako se ovo zove, ne mogu pročitati jer ga jurim. Deathmatch za 1 minutu. Najvjerojatnije ćemo 2 puta igrat Hunger Games, zato što uskoro će se završiti. Solidno smo obučeni. Na primjer igramo 2 kratke. Da vidimo šta ima ovdje ako već nije sve pokupljeno. Nema ništa, nema veze. Ne dam se sad oko toga zezat. Idemo malo sada, vidimo ovdje da nema regeneracija. Sačekat ćemo ovako u mjestu polako. Nema veze što neće gore stići. Nadam se da niko nije našao mač od Herobrina koji je ostao. Ajde, joj, našao je. Ne mogu udarit uopšte, ne mogu udarit. Sad sam gotov, ovaj lik ima malo sreće. Šta mogu, nisam ja kriv. Idemo na ovaj. Joj, smrsim ovu mapu. Ali dobro, znam gdje su kočezi. Uzet ćemo bitne stvari, najbitnije me ne zanimaju. Ostavit ćemo na čorbi, ali to sam ja mislim na Mineplexu daje neku regeneraciju, nemam pojma. Vi kakva Pa sad ste nagrabusili. Ostavit ćemo nešto i njima. Da ne ispadne da sam ja sve pokro. Sad su ga nagrabusili koji je ostao u centru. Ajde dođi momak, ajde, možda imaš nešto. Neke hrani, a? Okreni se slobodno, nemaš ništa dobro. Uvijek ovo što prejuri. Ima, daj, ne. Umro sam. Brzo sam umro. Nema veze, dobro, odigrali smo malo. Ove Hunger Games, nisam bio nešto dobar. To jest nisam pobjedio, ali evo, to je to za epizodu. Ako vam se svidio ovaj video, mada čisto sumnjam, lajkujte nas, subscribeujte naš kanal i vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!